veče, poštovani gledalci. U današnjem klipu ću pričati o izdavanju stanova Rusima za 800 evra. Potpuno razumem vlasnike stanova, iz kog razloga. Generalno i da mi izbegnemo negde kao Srbi ili kao Crnogorci ili kao Makedonci, da odemo negde sad u Ukrajinu ili da odemo u tu Rusiju, jer mislite da bi nas neko štedeo? Jel mislite da nam ne bi roknuli, ma kakvi 800, roknuli bi nam 1000 evra. Tako da nemoj narod da je naivan uopšte i da ne sažaljeva kao jao, skupo je kao dranje Rusa, ovo ono, kako bre dranje, i nas bi svako drao, znači bukvalno danas bre nikog ne interesuje, ne interesuješ se za prvo komšiju, a kamoli za nekog izbeglicu. Nažalost, suluda su vremena, ali je tako. Skoro sam čuo za primer da je jedan student bukvalno 250 evra plaća 3 godine i vlasnik stana je došao i kaže, ne, gotovo je, Rusu sad izdajem za 800 evra i jebi ga, imaš 15 dana rok da se snađeš i ćao zdravo. Tako da, razumem vlasnike stanova, sad s druge strane, ako pričamo o nekoj moralnoj ili duhovnoj strani, kako god, jebi ga, vremena su crna, tako da šta da se radi, svako se snalazi kako može, a opet kažem, i nas Srbe ne bi niko štedeo, tako da to je to, eto.